Miloša, pa ti se sviđa poklad? Da. Ma ništa šta ne imaš tu srećo? Ne travu, srećo. Alo. Bacila si mi lizalicu. Sve nema našto više. Na ovog glavnog. Gdje je tvoj cokić? Ma ne travu. Ajde, ovo mu je pižama. Miče, si vidjela pijama? Daj, bebu, kani. Nije velika, Miloša. Nije to velika. Mili. Vuče. Pa šta ti baba velika dala? Nije velika, vidjet ćeš. Mhm. Ali ovo je...